Kako je nebo, ljudi, znači usred pustinje, ladno sam ustao da bi vam to snimio. Koji sam ja psiho, druže, koliko sati? 7:15, a je realno mogao bi idem gajbi, a? Ponedljak, 3 dana sam ovde. Rekao sve će da me zovu, ne verujem više ništa. Sad ulećem unutra. Kažem, slušaj ovako, bre. Ovo više ovako ne može. I onda kažu, zove policiju, uhapsite momka, ideš, dobiješ 2 nedelje samice i posledi gajbi. Tako vam je to u ovom smrdljivom svetu, druže. Ništa, spakovao sam sve, treba da krenem za 5 minuta, idem samo da ispreslačim firminu karticu, da platim ovo i vatra. Čekaj, dokaz. 30 eura, 3 dana. Respekt. Šta će nama šoferima kuća, kad je naša kuća putujuća? Šta je, neće da upali, a? Ima na radio. Sve je prebrisano čisto, spremno za početak radnog dana. 'Vini, bato! Tu smo da praštamo! Gledaj sad kako je čista šoferica. E, odmah mi lepše bude. Kod srca. Nećemo na autoput, imamo 10 km. Idemo nacionalom ovde pravo sad. Ste vozili nekad brzo u Rikvers? Gledaj sad ovo.
Nemam živce više, sve sam živce. Znači ne mogu da verujem, čekam telefonski poziv, znači kao da ne mogu da verujem, bože. Figa debila al krlja tamo po prikolicu, vidi ga majmun jeba. Pa ovu družu, ovom sigurno zadnji radni dan, 100%. Alo muchacho! Alo muchacho! Aj taman dok čekam ovo. Da zamenim ovaj papirić. A jesam, to je to. A, skroz tamo pozadi sam nastavio. Evo ga sad. Čekaj. Opa. Ajde, sad ga printam. Evo ga. I onda mi izbacuje temperaturu ovde. Pokazat ću vam to jednom kad budem bio na istovaru. A, okej, sorry, brother. Tovario sam. Idem na carinu u Saragosu i nadam se da ću do 2-3 da budem gotov. To je to, današnji cilj. Pazi ovog mamna za tri trake, druže, ideš mi pun gas uz moju ovu treću. Da si normalan, druže, znači nema vi ljudi, brate, prsli totalno. Ali dobro, bitno da sam ja u pustinji i dalje. Život je lep. Muzika je to. Današnji cilj je Junquera, znači imam nekih 5,5-6 sati u Saragose. To stignem do 10-11, tačno imam arbeta. I to kod mene za danas, vidimo se posle. I evo, gotovi su mi papiri, na sred ulica sam stajao 3 sata, kao što možete da vidite. Znači, ja sam pokrenuo vožnju jutros u 8, do 11 imam da vozim. Znači, iskoristit ću 15 sati arbajta i vozit ću ne znam koliko sati budem stigao, sve ukupno 6-7 sati, ali ću da iskoristim 15 sati arbajta. I pošto sam imao 3 sata u mestu čekanja, ja sam sačuvao, znači, 15-icu. Računa mi se kao da sam iskoristio 13 sati arbajta, razumete? Zato što sam imao 3 sata u mestu. I to vam je to. Znači, imam i dalje još 3 puta mogu da iskoristim 15 sati arbajta, i sutra, i preksutra, i naksutra. Pade mrak, pade, nema dede, nema. Najbolji smo. 45 minuta, pauza i požar do Junquere. Šta je ono tamo, brate, neki ljudi u zelenom, fluorescentnim jaknama onim. Neke akcije se ovde dešavaju, brate, odavde mora da se pali. Inače, da znate, po ovakvim parkinzima, znači gde nema pumpe, gde nema osvetljenja, nema ništa, kad ste u blizini nekih gradova, Barse, Girone, ne znam ni ja, gore Valencije, Bilbao, bilo gde, brate, na zemaljskoj kugli, znači, to jest u Španiji, sa ovakvih parkinga 45 i paljba što dalje. Znači, ja sam jednom stao, pričao sam kad sam snimao TikTok video, odmah su došli, znači oni dolaze, brale,
kako padne mrak, eto ih posle pola sata odmah pljačkaju, otimaju sve. Tu su za pola sata maks. Evo i ovi, svi su repetirani. Ne znam da će ovi da spavaju, ostali. Hladnjača, samo štanca. Ta, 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 ta. Tri dana sam bleo, joj, sad mi se ne spava. Više, jedva čekam da ustanem ujutru samo da ga zavatrim. Evo ih. Evo ih, dušmani! Eno ga, pogledaj što je stao iza onog kamiona. Pogledaj, lopovi 100% te, bra. Što nije stao ovde između nas dvoje, zašto ima više prostora, nego baš ono, pribio se uz njega, sad će duga se svetla i da ga pljačkaju, brate, taman ja palim odavde. Brigaj, urke! Što dalje odavde, brate? Ono, nisu normalni, majke mi, koliko lopova ima, joj! Mnogo nepravedan ovaj svet, ljudi, ovo nije normalno da živim. Eno ih, stali su tamo i sad će da ga cimeju 100%. Čim je pao mrak, evo ih. Znači, znam. Nije sigurno stao da ide u WC. Mogao da stane, ima cijela leva strana ovde prazna, on je baš stao iza njega tamo. Pogledaj, sa autom. Šta će, pa to im je posao, ljudi. I morate da shvatite, znači, da postoje ekipe kojima je to posao. Oni kažu, bratki, nalazimo se u 8, njih 3, 4 i idemo, brate. To mu je posao, radi uveče od 10 do 2, 3 ujutru i to je to. Isto kao i mi što idemo na posao. Porsche, kafa, croissant sa pistacima, čokoladom i Scania. Pa da li ima nešto lepše za jutro u Italiji? Italijanski taj lifestyle mi je najjači. Samo dobra garderoba, samo vatra, samo radno. Slušao sam skoro u nekom podcastu čovjek jedan što živi u Italiji, on kaže u tom nekom kafiću gde on živi, kaže svako jutro pripreme ne znam koliko, 50-ak tih kratkih espresa i kaže svi uleću, skockane ono košuljice, cipele i sve to, samo nagnu espresso jedan i gas. I svako jutro tako, kako je to meni top. Sad ga lomi majstore, sad ga lomi majstore, sad ga lomi majstore, nemoj moj retrovizor, ljubite bratić tvoj, ljubite bata tvoj. Moraš i tamo da ga lomiš. Por favore, mi amore. Još jedno mamorno jutro kao iz horror filma, sad je 6 sati, ja sam u 2 krenuo sa križa, ne, u pola 3, 15 do 3 sam krenuo sa križa. I šta mi se dešava sad malo pre, ovamo kod Bele crkve kad se isključio sa autoputa, zaustavljena policija, kontrola, sve, tražili mi saobraćajnu vozačku, sve u redu, pustili me.
Uvijek sam imao lepa iskustva sa hrvatskom policijom, tako da svaka im čast. Nastavljam dalje. I sad ovaj potez ovdje pre same granice, ovo što imate 13-14 km, samo pravac. Strogo vodite računa, ljudi. Ja sam malo pre snimao, hvatao sam vam kadar kako sviće polako, vidjeli ste to. I nedugo nakon toga, posle 2-3 minuta, odjednom srne na putu. I jedna srna ovako izašla na put, pravo u moju traci, ovako ispred mene, 20-30 metara. I sva sreća. Neke od njih su prešle put i otišle levo, a ta jedna je ostala u mojoj traci samo. I ja ukočim i pobegnem u levu traku, sva sreća pa nisam išao mnogo brzo. Ukočio sam, pobegao ovu traku i ona se vratila nazad. Prepala se ovako i samo se vratila nazad ova. Ja kažem hvalim te Bože, zato što ja ne znam kako bi preživio da sam ubio životinju. To mi je nešto najgore na svetu i zato treba voditi računa. Ja sad ovo znam i ovdje više neću ni da snimam ovim delom uopšte, niti ću da vozim brzo, tako da to vam je to moj savjet. Pogotovo ovako u Hrvatskoj, Mađarskoj, ovi delovi neki, ne znam, tu je stalno magla, konstantno. Zašto, nemam pojma, u Hrvatskoj svako jutro magla svuda. I baš zna da bude zeznuto, da je bila malo veća magla ili nešto, Boga mi, problem ozbiljan. I još jednu stvar sam htio da vam kažem, neko mi je ostavio komentar za ovaj parking što sam stao odmah čim se uđe na udvar pa s leve strane ovako, u suprotan smer. Kaže da pišu kazne. Verujem da je tako, ali eto, pravim 45 minuta i gas jer nemam gdje poslije kroz ona mala mjesta kad vam prolazio tamo. Da napravimo ovdje pauzu i na granicu. Nadam se da ću preći, mislim da ću se dogurati do naše strane tamo da završim fit, to je to. I sutra ako uspijem da istovarim, da stignem do Užica, bit će čupao baš dok završim carinu i sve. Ali ono, sve u svemu, ne bih vas više zadržavao. Hvala vam na gledanju, braćo moja, samo vatra, čuvajte se i hvala vam na te informacije, da zna brat sve. Aj, čao.